Dobar dan želim svima gostima koji su nam došli, normalno I u udruženju žena koje su najviše doprinos dale da se ovo drži, to jest da spremaju tu hranu koju ćete vi posle prolaska degustatora da I vi probate I dokusite slatke ukuse sa Stare planine. Želim da pozdravim sve prisutne I učesnike kotlića koji su u pozadini, ali nisu oni ni u jednom aspektu zanemareni. Tako da bilo je najave, evo da vam kažem kakvi su planovi bili. 17 ekipa za kotliće, ali je vreme uzelo svoj danak, nažalost, I tu udruženje žena koje su trebale dođu iz Knjaževca I one nisu došli, verovatno ih je samo vreme razrešilo da ne dođu. Ne želim da vas više zamaram, znači proći će degustatori, posle toga izvolite, okusite ukus Stare planine. Hvala vam.